Samo nema ničeg. Samo neke stare bajke. Vidim da čarobni kristal ipak nije nepobediv. Šta bi moja rođaka rekla na to? Odil, vrapčiću moj. Da, tatice. Hej, pažljivo sa tim kljunom. Sećaš li se krune? Dobit ću je, zar ne, tatice? Večeras, na kraljevskom balu. Odet će se tamo sresti sa princom. Tatice, pa to mi je treća omiljena ogrlica. Sada je čarobna. Kada god te princ bude gledao, vidjet će svoju pravu ljubav, glupu Odet. I onda nasešće na trik. Izjavit će ljubav tebi. Možeš li to? Jesu li dijamanti najbolji prijatelji žena? Tatina golubica. Kada ti princ bude izjavio ljubav, moći čarobnog kristala će nestati i naše sudbine će se ostvariti. Ja ću biti jedan jedini vladar začarane šume. A ja ću biti najmodernije biće u njoj. I posle toga, ko zna koje ćemo svetu osvojiti. Možda će nam se dopasti kraljevska palata. Neće vam uspeti. Baš hrabro trola koji će biti pojeden.